U Novom Bečeju i ovog proleća biće održan festival cveća. Organizator je turistička organizacija opštine Novi Bečej, a i ove godine očekuje se veliki broj izlagača. Tanja Krunić uživo nam se javlja još jednom u naš jutarnji program. Tanja, reci nam kako će sve izgledati i da li će i dalje aktuelne mere uticati na samu organizaciju. Da, dobro jutro iz vetrovitog Novog Bečeja. Vetar nije pokvario naše dobro raspoloženje i naših sagovornika koji su ovde, ali jeste naše frizure, ali to nije sada ni bitno, kad će sutra i preko sutra ovde biti organizovan šesti po redu festival cveća. O tome ovoga jutra Verica Drobac, PR ove manifestacije. Dobro jutro, sutra i preko sutra, šta nas sve očekuje ovde u Novom Bečeju? Prvo da kažemo i koja je lokacija, gde će biti održan festival? E, pa sutra kod nas je šesti po redu festival cveća. Biće održan ovde u Novom Bečeju, na samom trgu, u ulici Maršala Tita, ispred srednje škole. Tako da, eto, mi bi pozvali sve oni koji se bave cvećem, takođe i pčelare. Oni su isto dobro došli jer takođe imaju veze sa cvećem. Pa vas molimo da dođete i da nam uveličate ovu manifestaciju. Da, bit će prilike da svi oni koji se bave proizvodnjom cveća, tako izlože svoje proizvode i pčelari, kao što ste rekli. S obzirom na to da prošle godine zbog epidemije nije održan festival, i dalje su na snazi i sada protiv epidemiološke mere, kako će on biti organizovan? Naravno, mere se moraju poštovati. Tako je, da, naravno, mere se moraju poštovati. Mi u dogovoru sa lokalnom samoupravom ćemo organizovati ovaj festival tako da bude dovoljan razmak između svakog izlagača, tako da ne bude nikakvih problema što se tiče same epidemije. Odakle dolaze izlagači i koliko ih je predviđeno da bude? Imate li već neke podatke sada? E pa još je u toku prijava, tako da nemamo tačan broj izlagača, ali ono što je bitno jeste da svake godine je sve veći broj izlagača, samim tim što prošle godine nije ni bio festival cveća. Očekujemo ove godine da će biti još veći odaziv. Da, uželjeli smo se svim manifestacije, posebno ovih lepih na otvorenom, kada je lep dan. Čuli smo malo prije mi u prognozi da će sutra biti još toplije nego danas. Nadamo se da neće biti ni vetra. Evo, možda da se prisjetimo malo i prethodnih godina kako je festival bio organizovan, kako je interesovanje bilo, da li su to samo Novobečejci, imate li goste iz drugih mesta? Pa imamo goste, da, iz celog okruženja, međutim najviše je i same opštine izlagača. Ono što je bilo interesantno prethodnih godina jeste da je bilo izlagača i starih zanata, bombona i slično, međutim baš zbog ove epidemiološke situacije ograničili smo se samo na cveće i na pčelare. Koliko je predviđeno da traje u toku dana, do koliko sati, uveče ili popodne? Pa, predviđeno je od 7 ujutru do 7 uveče da su tu izlagači i mi ćemo im biti tu na svakom koraku. Da, s obzirom na proleće, je prilika da posetioci kupe možda nešto za svoje bašte, terase. Naravno, da, pa to nam je i cilj da nekako ulepšamo ovo vreme i nekako ova epidemija što brže prođe sa tim lepim cvetnim bojama. Da, ostaje nam da pozovemo još jednom sve da vam se pridruže sutra i preko sutra. Naravno, svi oni koji se bave cvećarstvom, svi oni koji imaju neke proizvode od pčela, mi bi ih pozvali da dođu sutra i preko sutra ovde u Novi Bečej. Od 7 do 7 mi smo tu, pa dobrodošli. Hvala vam mnogo za ovu lepu priču. Hvala. Čuli smo, dakle, svi ste pozvani u Novi Bečej sutra i preko sutra. Ceo dan će trajati festival cveće. Nadamo se da sutra neće duvati ovako jak vetar kao što je to danas, ali svakako, kao što sam rekla i u uvodu ove naše priče, vetar ne može da pokvari dobro raspoloženje. Mi se vidimo nešto pre 9:30 ponovo i dalje smo u Novom Bečeju i dalje ćemo govoriti o turističkoj ponudi, ali ovoga puta o seoskom turizmu, a podsjetit ćemo se i saznaćemo kako funkcioniše više ovdašnja marina. Vidimo se uskoro. Studio? Da, do tada ćete uživati u lepom ambijentu i pogledu upravo tu sa šetališta i marine u Novom Bečeju. Hvala ti, Tanja. Hvala Čujemo se još jednom do kraja jutarnjeg programa.